Školarci koje smo zatekli na ledu rekli su nam da se veoma raduju početku raspusta i da će svakodnevno posećivati klizalište. Na led najviše vole da stanu u društvu jer je klizanje za njih zabavno iskustvo, a nakon klizanja uživaju u toplim napicima. Najviše volim da se klizam sa drugarima i dolazim svaki vikend i da pijem toplu čokoladu. Sfera je dosta zanimljiva, ima puno dece i jako je zanimljivo klizati se i to čini puno ljudi srećnih jer je atmosfera veoma lepa, prijatna. Pa jako volimo da idemo, možemo da se družimo i da igramo, svaki dan idemo. Prema rečima direktora javno-komunalnog preduzeća stadion Roberta Tota, klizanje je sjajan vid zabave i rekreacije za naše sugrađane. Iako ove godine nema posebnih pogodnosti za studente i đake, iz javno-komunalnog preduzeća stadion ističu da su cene povoljne. Cena ulaznice za sve građane iznosi 110 dinara, iznajmljivanje klizaljki košta 200 dinara, a usluga oštrenja staje 100 dinara. Radno vreme klizališta je radnim danima od 10 do 12 časova, drugi termin je od 18 do 20 časova, a vikendima postoji dodatni termin od 15 do 17 časova. Klizalište se ono počelo uveliko, a počinje i raspust, na našu veliku radost, a ja mislim da je na radost dece. Svakako klizanje je jedan dobar rekreativni sport i naravno da deca što u većem broju treba da dolaze kako bi uživali, ima tu dobro i druženje. U 24. od 10 do 12, kao i svake godine, bit će dodjela paketića. Cena karte je 150 dinara za svakog, na svako dete će dobiti poklon. To uradimo u saradnji sa Egregelom Kelebija. Mislim da je to jedno lepo dešavanje i pozivamo ovim putem svoje roditelje i svu decu da dođu. U nedelju od 10 časova na gradskom klizalištu biće organizovana podela božićnih paketića deci. Ulaznica tog dana iznosi 150 dinara, a klizalište će tada biti otvoreno do 12 časova. U ponedeljak 25. decembra klizalište će raditi po redovnom radnom vremenu. 31. decembra će biti otvoreno do 12 časova. 1. januar biće neradan dan, a 2. januara klizalište će raditi po redovnom radnom vremenu.